Dopadaš mi se kada ćutiš, jer kao da si odsutna. Iz daljine me čuješ i glas te moj ne dodiruje. Kao da su ti oči nekud odletele i poljubac jedan sklopi usne. Pošto su sve stvari pune moje duše, izranjaš iz njih, njome ispunjena. Leptiru sna, na moju dušu ličiš i ličiš na reč melanholija. Dopadaš mi se kada ćutiš i kad si kao odsutna i kao da se žališ, leptirice zadubljena. Iz daljine me čuješ i glas me tvoj ne dodiruje. Dozvoli mi da ćutim zajedno sa ćutanjem tvojim. Pusti me da ti govorim tako ćutanjem tvojim. Svetlim kao svetiljka, jednostavnim kao prsten. Slično si noći, zaćutala i zvezda. Ćutanje ti od zvezda, tako daleko i čisto. Dopadaš mi se kada ćutiš, jer kao da si odsutna, daleka i bolna, kao da si preminula. Samo reč, tada jedan osmeh je dosta. I radostan sam, radostan, što istinito nije.